I pozdrav svima ljudi, dobrodošli ponovno u novi klip. Danas imamo reakciju na Kikinu novu pesmu. Kika je izbacila danas pesmu u pola 2 vajda ili 2, ne da bi sama, sad je 3 sata, tako da snimit ću reakciju na Kikinu pesmu, ili sam prvo kako se zove Kikina pesma. Zove se Penjem se na tron, ok. Nismo nijednom slušali ovu pesmu, tako da ovo je prvi put, znači prvi put slušam pesmu, moja reakcija, prava moja reakcija, znači krećemo. Ljudi, pričam ovaj klip, obavezno stavite taj like, razvalite to, subscribe, šerite ovaj klip da što više ljudi vidi. Zapratite me na Instagramu, bit će dole u opisu, da ne pišem, mislim, reći ću Donja crta Aca, Donja crta 998, ali bit će link dole u opisu, tako da krećemo sa reakcijom. Krećemo. Vidimo Kiku tu dobro nešto, dobro. Uskrenuti, brate moj. Aha, okej. Samo malo da pojačamo. Odmah ono njeni fazoni Pikachu'a, brate, dobro. Ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don. Ljudi, mene ovo podsjeća na Mimi Mercedes, a ne na Kiku. Mislim Kiku. Kika, brate, kopira Mimi Mercedes. Mimi Mercedes ima ovakve pesme, koliko ja znam. Ali dobro, ajde da krenemo. Gledaj kako rušim sve pred tobom, kako loše pretvaram u dobro. Ali Ninja, 1000 kubika. Nema ništa dalje, kaže. Okej, znači Ninja, 1000 kubika je dalje. Jasno je da nisam kao druge, one nikad ne bi smele ovo. Pričam to što mislim jer to smatram ispravnim, pa se ne plašim da zato ima problem ni sa kim. Dok se oni bave kikom i ne pomislim na njih. Okej. Znači kao što vidimo, kopira Mimi Mercedes. A kontrolišem ih ko da imam joystick za njih. Nisam svaka riba, laka riba, ja sam Don. I sa povajke što imam nije njegov, nego moj. Svima želim sreću, oni nadaju se zlom. Zato ljudi što me mrze sami padaju na dno. Ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron. Ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron. Ja sam Don, gledaj. Ljudi, da kažem ja nešto. Ja ovo ne znam šta se dešava. Samo znam da ona priča da se penje na tron i to je to. Po meni. Znači, kopija, dobra kopija Mimi Mercedes i to je to. Nemam šta drugo kažem. Ovo perike što stavlja različite, okej, ali dobro. Ajme dalje. Kako penjem se na tron, ja sam Don. Gledaj kako pravim karijeru. Ne možeš na kalaš revolverom. I preću da platim reporteru da me ostavi na miru, a ne da o meni. Ambiciozna i mlada, moje vreme to je sada. Na milion idem kada ovu pesmu čuje grada. Tak, Kika, to sam ja, ekipa je probrana. Hejteri kreću u napad. Okej. Za sad da damo neku ocjenu, po meni, brate, ovo nije ništa spec, ali dobro. Tekst teško, neka bude neka petica, a za spot neka bude neka 9. Bože, 9. Ajmo dalje. Je dobra odbrana, ljudi mrze žene koje vole sebe, loši žele samo gore pored sebe, ja nemam takav problem, hoću bolje vreme, pa zato bolje vreme hoće samo mene. Ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron, kakav flow, gledaj kako penjem se na tron, kikamon, gledaj kako penjem se na tron. Ali kikamoni, okej. Neću ništa dalje da kažem, ajmo dalje. Ja sam Don, gledaj kako letim kao dron, ja sam Don, ja sam Don.
Ajde, popravit ćemo ocjenu za spot, nek bude 10 i 5 za tekst. To je 15. Podijelimo sa 2, 7,5. Ok. Dobra ocjena. Nadao sam se boljoj pesmi, ali ok, šta se radi, Kikina prva pesma, dobro. Ljudi, ovo je završiti klip. Ako vas je klip, obavezno stavite taj like, zvalite to subscribe dugme i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!